Gospodine Ranđeloviću, ovo je lepo danas, pravi fudbalski vremeplov, da se podsjetimo nekih ranih sjajnih dana Radničkog, a i dobra je poruka ovima koji danas igraju da znaju da je Radnički nekada vredeo mnogo u srpskom fudbalu. Imate za protivnika ekipu Petrovca na Mlavi i gledamo prvo poluvreme, dobro se izdržali, dobro se trči i dobro se igra. Pa evo, da kažem, naše prijateljstvo sa Slogom iz Petrovca datira od prošle godine. Prošle godine smo ovde odigrali 3-3, a letos smo bili gosti kod njih i pobedili 7-3. Mogu da kažem da je ekipa Sloge vrlo jaka ekipa, naravno ne potcenjujući našu ekipu koja je isto, znači, od samih bivših asova Radničkog. Veoma kvalitetna utakmica, znači i oni žele pobedu kao i mi, tako da trenutno je 0-0, što nam daje i dalje neke nade da ćemo na kraju da pobedimo. Dobro, to je što se fudbala tiče, međutim, ima klubova velike koji imaju svoje klubove veterana, koji putuju, igraju utakmice. Ja bih rekao da je ovde kod nas u Radničkom to sporadično. Ili je Pleven, ili neka utakmica ovde. Ne postoji zvaničan klub veterana. Jeste, upravo ste sasvim. Ranije smo sporadično išli za Pleven, i eventualno ako mi na svoju ruku zakažemo neku utakmicu ili odemo negde da odigramo. Mogu samo da se zahvalim opštini koja je izašla nama u susret, povodom ovog susreta, tako da ćemo posle nastaviti druženje. Treće poluvreme. Da, a da li je klub uopšte bio zainteresovan za ovaj meč? Zvanično klub? Pa samim tim što je tu u ekipi direktor kluba Dragan Stanković, naravno da jeste, međutim, ja razumem, sad klubu ide dobro, znači... I ovo je podrška svemu tamo. Ali izuzetno sam zadovoljan, znači, što nam daju podršku i rukovodioci fudbalskog kluba Radnički, tako da sve u svemu možemo da napravimo još neku bolju priču, da češće tu dolaze veterani, u pregovorima smo čak i sa Crvenom zvezdom. Lično Jovan Stanković mi je obećao da će da ih dovede na proleće, tako da bit će zabave čak i za nas veterane. Dobro, ali priznaćete da nije loše da se ponekad viđate malo i na treningu. Jer toga nema. Tako je. Pa, viđamo se, ali na malom fudbalu. Isključivo na malom fudbalu, ne na velikom. Znajući nekadašnje veterane Radničkog koji su se skupljali na treninzima, tako sam ja bio u podmorku, toga sada nema i jedino igramo mali futbol i to ne tako često. Da. Vlajca Đorđević je igrao u Radničkom, potom bio u Petrovcu na Mlavi, pretpostavljam da je on jedna od veza. Jeste, on je spona između naša dva kluba i napravili smo jednu lepu tradiciju. Bili smo, znači, i kod njih, gde su nas lepo ugostili ljudi, tako da mi sada opet njih ugošćujemo i na leto opet idemo kod njih. Bravo, svaka čast, da. Tako da će to da prerasti u neku tradiciju. Biće novih utakmica, pomenuli ste Zvezda možda na proleće. Ne možda, nego to je već 99% sigurno. E sad je na nama, znači, do proleća da se spremimo, da lepo ugostimo Zvezdaše. I što da se ne ogledamo sa njima, da vidimo ko je bolji. Znate šta je dobro? Da i veterani budu tu kad je prvi tim, da vas ima više zajedno. Pa ne znam, ja znam za sebe, znači da pratim utakmice Radničkog. Ali znam za veterane koji ne dolaze na stadion uopšte. Ali upravo ste, ima pojedini koji... Su zaboravili Radničke? Tako reći da kažemo da nikad se nisu bavili fudbalom, tako ispada. Da. Ja sam... Klub veterana mora da postoji. Tako znači, je. Predstavnik veterana treba u upravnom odboru, da i on tako je kaže svoj glas i njegovo viđenje svega toga. Za sada lepo ide prvom timu, ja njema sve čestitke i to me podsjeća na naše dane kad smo neka svi mi
da borili za tu Superligu, tako da im od sveg srca želim sve najbolje i da pobede OFK Beograd. A vama sve čestitke za današnje organizaciju utakmice.